Gospodine Jorgiću, još jednom dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Malu upadicu, hvala vam što ste sa nama ovog jutra. Sa nama je gospodin Miljan Jovićević, analitičar. Dobro jutro i vama i dobrodošli. S obzirom na... Da vidimo šta se u stvari dešava na naslovnim stranama, neslavni su dani kojima prisustujemo na ovoj planeti. U ovoj 2023. godini mislili smo da je 2022. prekretnica kad govorimo o toj multipolarnosti, odnosno unipolarnosti sveta, da je rat u Ukrajini nešto što će sigurno obeležiti ovaj savremeni svet, rat koji se vodi na takav način, međutim onda nas je ova tekuća godina apsolutno demantovala. Već mesec dana vodi se najkrvaviji rat koji pamti, evo, ne znam ni kako bih opisala ove scene koje imamo prilike da vidimo. Ono što je sigurno jeste da civilizacija, da čovečanstvo ne bi smelo sebi da dozvoli da se ovaj rat ovim intenzitetom nastavi. Kakve su predikcije kada govorimo o završetku eventualno tog rata, to je zaista niko ne zna. Ali bez obzira na sve te nedaće, na svu decu koja ginu, na sve mlade ljude koji se nalaze na frontu, mi i dalje moramo voditi računa pre svega o svom dvorištu. Jer da li stičete utisak da sve one velike sile ne raščiste prvo nered u svojoj kući, već pošto poto i odnosno brže bolje žele nekim malim narodima koji od njih u mnogome zavise da daju nekad dobronamerne savete, nekad savete koji nama uopšte ne idu u korist. Kako treba shvatati sve one poruke koje iz sveta dolaze, a vidimo u kakvom se stanju svet nalazi? Pa ne da nekada ne znaju da završe priču u svom dvorištu, nego je mnogo puta započnu tuđim dvorištima i onda se to preliva svuda po svetu. Naravno, gledamo i mučne scene i kada smo mislili da je ovo što se dešava u Ukrajini, upravo kao što si rekla, da je to to i da nema dalje od toga, mi vidimo da može da bude i mnogo dalje, i mnogo gore, i mnogo teže. Ono što je najgore u svemu, ginu civili, ginu deca, žene, znači čitave porodice, naselja se brišu sa lica zemlje. I ne znam, kad pogledate ovako, malo stavi čovjek prst na čelo, da li tome može da dođe kraj, nigde se ne nazire. A nazire se ono najgore, a to je da se uvuku i druge svetske sile u ovaj sukob, pričamo o pojasu Gaze, i da onda to dovede do nekih velikih razmera, rata velikih razmera koje više niko neće moći da zaustavi. A možda je, opet, kad gledamo nešto pozitivno u svemu, ako možemo uopšte nazovemo pozitivno, možda su i to neki signali da se prvo okonča ovaj rat u Ukrajini, da prestanu i ljudi tamo da ginu, pa da možda se i približe ove dve velike sile koje će na kraju i sesti i dogovoriti sve kako će biti, a to su Ruska federacija i Sjedinjene Američke Države. Oni koji negde i započnu i svuda guraju svoje prste, naravno oni se i pitaju za mnogo toga što se dešava na ovoj planeti, na kraju će morati da sednu, da se dogovore, mislim da se neki razgovori već vode na nekim nižim nivoima, da će to nakon ove godine ući u neke tokove. I što kaže, podvučemo crtu, pa makar razgovarali narednih 100 godina, da nemamo jedan dan rata. Apsolutno. To je ono za što bi svako razumno biće trebalo da se zalaže, pogotovo ako ima nekakvu odgovornost prema svom narodu. Koliko je na osnovu svega ovoga što imamo prilike da vidimo važno da zaključimo da svi treba da budemo pod znacima navoda umešani u politiku, da ne postoji više ona opcija da smo apolitični i da nas ne zanima ko je na čelu naše države, jer vidimo šta se sve dešava. Samo jednom odlukom može da pati ceo narod, i to ne narod koji trenutno živi u toj zemlji, već i svi njihovi potomci i svi oni koji dolaze u jednu razorenu zemlju, u jednu zemlju koja nema nikakve stubove oslonca, nema ekonomsku bezbednost, nema socijalnu bezbednost, ne postoji društvena bezbednost u mnogim državama. Da li su upravo ovi ratovi nešto, da li to jedino možemo naučiti iz ovih ratova? Pa upravo apokaliptičan scenarij koji gledamo unazad skoro mesec dana, žao mi je što nas dovodi do polarizacije, kako na geopolitičkoj odrednici tumačenja tog samog rata, tako i unutar naše države. I to ne bi smelo da bude. Mi ne treba da temeljimo poglede međunarodne politike na podelama, da navijamo za nekoga ko gubi decu tamo. Znači, moramo da budemo ujedinjeni i da jasno i glasno osudimo ono što radi Izrael u ovom trenutku, a i naravno da osudimo ono što je Hezbollah inicirao samim tim. Znači, ne trebamo da dozvolimo polarizaciju društva u tom smislu i ne bi trebalo da bilo ko je medijski zastupljen podriva na neki način, ako mogu slobodno da kažem, retorikom. Jer imajte u vidu da je Srbija multikulturalno društvo.
i da moramo malo da povedemo računa. Dosta je bilo ratova, ako ne možemo da pomognemo, nemojmo ni da odmažemo. Zato je jako bitno da na čelu Srbije imamo čoveka koji je patriota, koji prevashodno vodi računa, čuva interese Srbije, da je Srbija na prvom mestu i da sve svoje lične interese podredi interesima Srbije i da se razvijamo, da upravo ekonomijom, mislim da će na kraju ekonomija i u svetu da probije tamo i da će negde da spoji ono što je davno pokidano. A Srbija ide u dobrom pravcu. Ono što je najbitnije kad pričamo o demografiji, o svemu, stvaramo uslove i preduslove da nam deca ostanu ovde da žive, da imaju ovde ovaj izbor, pa da neki koji su davno otišli preko granice, da ih motivišemo da se vrati, da svoje znanje, pamet daju svoje zemlje na upotrebu. A onda moram da spomenem da imamo u vidu opoziciju koja u Srbiji radi to što radi od snimanja nekih serijala i tako dalje, prozivanja, napadanja porodice predsednika. Znači, ničija porodica ne sme da se napada. Mi moramo da čuvamo i tu instituciju predsednika. Udarate tamo gde najviše boli. Nemate svoju politiku, nemate cilj, osim jednog, a to je da sednete u fotelju. I onda kad pogledamo na jednoj strani, imamo ljude koji su i natovci i rusofili. I oni zajedno se dogovaraju. Pa da li je to normalno? Imamo one koji su bili za to da se proglasi genocid u Srebrenici, drugi su za dogodinu u Prizrenu. Pa da li je to normalno da sede zajedno? I šta ih spaja? Znači, nemate politiku, nemate uopšte ideju kako bi mogla Srbija da se razvija. Pa da negde pomognete ne vlasti, nego sebi, jer težite ka tome da budete i vi sutra vlast. Da jednostavno nekim idejama, da tamo gde je vlast zapela, da vi kažete imamo rešenje za to, ovo bi možda bilo bolje, da čujemo i tu neku različitost i mišljenja i svega, pa ta ideja sa 3% u parlamentu je upravo bila u tom pravcu. Ali da imamo više. Ali se sve suprotno od toga. Sve je suprotno i ono što sam i rekao. Znači, Kosovo i Metohija i porodica predsednika. Znači, oni kompletnu svoju ideju koju imaju i program se svodi na predsednika Aleksandra Vučića, kako će njega da unize, kako će njega da negde oblate, kako će njemu da u ranac dodaju još više kamenja da bude teži i naravno da idu po stranim ambasadama, pa čak čujemo da i neki iz ambasada dolaze i drugima iz opozicije na noge. I o čemu oni pričaju? Ja da je meni bio neko u poseti, iskreno da vam kažem, ja bih to okačio na Facebook ili Instagram, šta ko ima, pohvalio bi se time da sam vodi određene razgovore. Ne bi ćutao o tome i stvarao onda pogrešnu... Ovako se ostavlja ozbiljan prostor da se ljudi zamisle o čemu je razgovarano. Da li su to ipak bili neki sastanci iza zatvorenih vrata i zašto javnost za to ne sme da zna, zašto se to krije. A vidite da zaklela se zemlja raju da se sve tajne odaju. Da li mislite da možda treba da promenimo zakon, da možda treba promenimo ustav i da kažemo da oni koji su ikada javno izjavili da pozivaju na rat, da pozivaju na nasilje bilo koje vrste, da pozivaju na čerečenje bilo koga, treba da im se ukine politički angažman. Ili, na primjer, da ne mogu da izađu na izbore. Zamislite da pobedi opcija koja se zalaže za rat. Šta bi bilo sa svima nama? U tom smislu više nema druge opcije. Ukoliko dođe do bilo koje vrste konflikta, potpuno je nebitno zašto je do njega došlo. Pa ja verujem da u 2023. godini su građani Srbije samosvesni i da znaju da odaberu pravi put. Put prosperiteta, put sigurnosti, mira i dobro je što je napravljena ta disperzija političkih subjekata i što je data kvota na 3% cenzusa i daje mogućnost. Međutim, kao što vidite, politički oponenti nemaju nikakvo konstruktivno rešenje, nemaju nikakav politički program koji bi se nametnuo građanima Srbije i možda prihvatili. Vidite, sama retorika koja je u Skupštini zastupljena je jako diskutabilna, zapaljiva. Ništa se konkretno po građane Srbije ne radi kada pričamo o opozicionim partijama. Mogli ste vidjeti prekjučerašnju emisiju na Šolakovoj televiziji gde je na jedan skandalozan i skaradan način obuhvaćen ne samo predsjednik, već i njegova porodica. Eto, tumačim da je to podmukli jedan mučki čin i jedan medijski udarac ne samo na porodicu predsjednika Republike, već i na sve porodice građana Srbije. I ne mogu da uvidim marketinški potez, ako ih oni navode kao takvog, koji su akteri zapadnih zemalja, učesnici te emisije i kako je moguće da na domaćoj sceni vi angažujete 90% vremena unutar te emisije da ljudi budu iz zemalja koji nama nisu baš
onako slatkorečivi i izlazili u susret decenijima unazad. Ali narod zna. Narod prepoznaje. Narodu je dosta priče i te zapaljive retorike. Narod želi da se razvija, želi da živi u jednoj Srbiji koja je faktor stabilnosti u ovom delu Evrope i mislim da ovih 10 godina protekli da smo uspeli da izgradimo sebe. Pa i mnoge situacije koje smo imali u negativnom smeru, upravo zato što se radilo domaćinski, zato što ste izgradili neka prijateljstva, pokazali ste da ste faktor, da ste jedan partner u svetu, nije došlo do nekih neželjenih situacija koji su možda i mnogi ovde u Srbiji priželjkivali, pa vidimo da se nekada i spoje sa nekim interesima što čujemo neke pozive iz Prištine i tome slično, da je i ovaj šef kabineta, moram da ga pomenem, predsednice takozvanog Kosova, izjavio, odnosno napisao tamo na svom nalogu i to na tečnom, mogu da kažem, srpskom. Kako oni znaju da napišu ideje kad je Đ u pitanju, pošto je latinično bilo, da stavi onu kvačicu i sve je to bilo tečno i obratio se Saco vezano za sve ovo što se dešava i ovo što lupaju etiketu i ove lažne izjave koje daju. I onda dokle to ide? I onda kad kažemo da imaju zajednički interes, pa kažu nije to tako. Pa naravno da jeste tako. To je u agendi. Ako vidite da neko ko pravi problem, i Kosovo i Metohija naša rak rana, da kažem, duži niz godina, nije to od juče, to traje čitavo stoleće, pa nemojte vi da učestvujete u tome. Osim ako imate predlog za neko rešenje, kako da to negde, da kažem, negde gurnemo sa strane, da sačekamo neke bolje dane. Inače, danas se obeležava i godišnjica, da kažem, ne obeležava se, ali godišnjica je 5. novembar, kako su naši ljudi sa Kosova i Metohije napustili, počeli da napuštaju prištinske institucije i tako dalje, i da vidimo za godinu dana šta je Kurti sve uradio i dokle je dogurao od registarskih oznaka i ličnih karata do bodljikave žice i na kraju s oklopnim vozilima i dugim cevima da paradiraju po ulicama Kosovske Mitrovice i Zubinog Potoka. To je za njega lično ozbiljan napredak. E sad, koliko je upravo shodno tome važno da se koncentrišemo na ovaj 17. decembar? I da li mislite da je potrebno uvesti neku vrstu političkog bontona, na primer? Mora i tako nešto da postoji. Verujem, sigurna sam da se u svetu ne dešavaju ovakve stvari kao što se kod nas dešavaju. Međutim, da li je to do našeg mentaliteta, da li je to do alavosti, halapljivosti, ja to zaista niti želim, niti mogu da ocenim. Ali kad govorimo o marketingu, ono što je u nedostatku, kako što ste i sami primetili nekakvih programa ili ideja, onda na snagu stupa marketing. Pa je tako i ovo ja, Aleksandar Državni Gambit, svojevrsna vrsta marketinga. Međutim, kome ono ide na korist? Opozicionim strankama, pa reklo bi se da baš i ne, pošto se oni tu nigde ne pominju. Nikakav njihov uspeh, a ukoliko su već predsjednika Vučića hteli da unize, zašto drugu stranu nisu uzdigli? Nema temelja za tako nešto. Sa druge strane, da li ovo upravo Aleksandru Vučiću ide u korist? Jer šta bi bilo da su ga hvalili? Verujem da bi se čovjek ogradio od svih lepih reči koje bi došlo sa te adrese. Svakako da mu ide u prilog ova činjenica, po meni ovaj vrsta marketinga, jer oni ništa nisu, čak su zbunili i opozicione glasače ovom emisijom. Ja sam to tako negde okarakterisao. Međutim, kao što ste naveli, treba postoji jedan politički bonton, jedna retorika koja zaista treba da bude negde prijemčiva onome za što se oni u javnosti predstavljaju. Znači, u kom kontekstu? Mora da se tačno postavi granica i da se zna koja je granica dokle može da se ide u političkom marketingu. Znači, ne možemo da ulazimo u krug porodice, da tumačimo nečiju decu, ženu i roditelje. Šta dobijate time? To me samo zanima. Ukoliko ste rekli da predsjedniku nije otac Anđelko, nego je Fahri Musiju, šta ste dobili vi time? Makar i pokušajem tog spina javnosti, o čemu se radi? To je udarac. Žele da mu odvuku koncentraciju, da ne može da se bavi. To je udarac na porodicu, to je udarac na predsjednika Vučića, to su ti lični udarci tamo gde najviše boli i žele da ga jednostavno zauzmu sa tim pričama, da on mora da priča o tome, mora da posveti pažnju. Pa niste robot. Jednostavno, to stvarno boli. Pa pogledajte, roditelji, majka ima 79 godina. O čemu se to radi? Da li neko pokušava nekim pritiskom, ne daj Bože, da izazove nešto? Mi moramo da apelujemo i na institucije, kao što je Ministarstvo za informisanje, koje treba da podigne glas, koje treba da sankcioniše. Imamo REM koji treba da reaguje na prikazivanje i ono što meni kao čoveku koji vodim Šahovski savez Beograda smeta najviše što su oni zloupotrebili priču
Gambita i Šaha u predizborne kampanje, u nešto što ne liči ni na šta, evo, pa mi uvek pokušamo da budemo fair igrači. Pa vi samo u šahu imate, oni verovatno ne znaju to. Da i pre i posle partije, kao pravi vitez, pružite ruku protivniku. Pa evo, možda su sam sažao. On je vaš protivnik, on nije vaš neprijatelj. I da jednostavno to je jedna viteška igra. Pa imamo sat koji otkucava, oni nisu pokazali sat kad su prikazivali taj film, serijal, nije ni bitno šta je, ja ga nisam stigao da ga pogledam. Film, skoro 2 sata. Ima sat koji otkucava i onda kad vam otkuca vreme, vama padne zastavica. Verovatno je njima već pala zastavica u prvoj epizodi. Tako da, ne znam kuda to vodi, ali treba svakako ipak negde približiti i imati bar malo ukusa u svemu tome. Evo, nadam se da smo uspeli da razjasnimo neke situacije ovog jutra. Nažalost, nemamo više vremena, nastavljamo da se bavimo modom. Ipak je nedelja, pa uvodimo i malo neke drugačije teme od politike. Pratimo, naravno, sve što se dešava i nastavljamo o tome od 9 časova. Znači, ako pričamo o modi, mi ostajemo. To je to. Pa da, to sam i mislila. Da. Idemo sad samo da napravimo jedan prelaz. Evo, naša Milica Simović, hvala vam što ste bili sa mnom ovoga jutra.